Prazne beogradske ulice ponovo će sutra, prvog radnog dana posle uskršnjeg odmora, biti zakrčene. Kolone automobila popodne su krenule ka većim gradovima u Srbiji, zbog čega je za povratak kući bilo potrebno puno strpljenja. Na naplatnoj rampi u Buven potoku formirana je duga kolona, iako je svih 11 rampi u pravcu ka Beogradu bilo otvoreno. U putevima Srbije navode da za sat vremena ovde prođe više od 1600 vozila. 40 minuta se čeka kolona po 3 km. A odakle idete, ili ima gužve na putu? Ima, idem iz Šumadije. Pa čeka se jedno sat vremena, znači velika je gužva, svi se vraćaju kućama. Ali ima gužve i na putu ili samo? Ne, samo ovde u Buben potoku. Kolona je 2,5 km tamo unazad. A odakle idete, ili ima gužve na putu? Ima gužve na putu, idemo iz Užice. Velike su gužve od Topole na ovamo. U MUP-u Srbije kažu da gužve ima i na Ibarskoj magistrali i na prilazima svim većim gradovima u zemlji. Naše ekipe su na terenu, prevashodno pokušavamo da vozačima izađemo u susret, da obezbedimo taj nesmetan protok. Čim su te kolone, vozači postaju nervozni, ima tu dosta preticanja, ta neke teže prekršaje ćemo naravno sankcionisati. A poruka je vozačima pre svega da budu strpljivi, da poštuju saobraćajne propise. U Automoto Savezu upozoravaju vozače i da zbog kiše koja mestimično pada u Srbiji budu oprezniji u saobraćaju. Kada ima ovako mokri kolovoz, da sa prvim večernjim satima se može zbog niske oblačnosti i vidljivost smanjiti, onda je neophodno da drže to veće odstojanje između vozila, da izbjegavaju te nagle promjene pravaca. A posebno na putovima koji vode preko planinskih prevoja, a gde su temperature nešto niže i gde u večernjim satima može doći do pojave poledice. Putari upozoravaju na pojavu udarnih rupa na većini putnih pravaca u našoj zemlji, kao i da je na putovima kroz klisure i useke učestala pojava odrona.